Halo. Halo, halo, dobro veče. Dobro veče. Evo što volim kad si raspoložena tako. Jao, i tamo sam mislio, rekao, vodit ćemo ozbiljan razgovor i ne, može, ne možemo mi ozbiljan razgovor da vodimo. Ko se, reci. Kažem, ne možemo da vozimo neozbiljan razgovor. Mi kad se smemo, mi smo ozbiljni. Pa, ko nas voli, voli, ko ne, baš nas briga. Tako je. Reci mi, ko se to čuje tako lepo u pozadini? Jako, zato što mama prži krompiriće, pa on čeka da jede. Sačekat će malo na te krompiriće. Ne, ne, gotovi su, gotovi. A, gotovi su, dobro. Reci mi, u isto vreme zovem tebe i kuckam se sa Ljiljom Stanišić iz Kurira, tako da ukoliko Aha. se čuju ove neke smetnje sve to do tehnike, neće nam slušalci zameriti. Seko, ajde ili ti Veksi, na samom početku da ti postavim jedno oficijalno pitanje, pa ću kasnije da se malo pozabavim takođe nekim drugim pitanjima, ali su opet vezani za tvoj album. Navikla si svoju publiku da snimaš 15 pesama, 16 pesama, 17 pesama i odjednom novi album 7 pesama. 7, ali vrednih. A gde su singlovi? Pa, singlove nekako nisam želela da uvrstim zato što prošlo je dosta vremena. Nisam htjela da stavljam ni singlove da ne bude kao ova snimila 7 pesama i kao falilo je pa dodala singlove. Nego prosto želela sam da ljudima pružim kvalitetne i dobre pesme, svakako da je to bilo ovih 7, zato što jednostavno meni umeđu vremenu album se već završavao, bio pri kraju, ali umeđu vremenu nisu naišle još neke dobre i kvalitetne pesme za koje sam smatrala da treba da snimim. Tako da sam ja snimila ono što znam da je sigurno dobro, kvalitetno, čemu sam posvetila pažnju, vreme, i to je to, prosto zbog toga 7 pesama. Imala sam ja i po 15, ali od tih 15 prosto su samo 2 ili 3. Tako da nema to nikakav određen razlog, jednostavno tako se desilo. Toliko pesama je došlo pod moje ruke, koje su se meni dopale, više nisu i to je to. Ajde sada negdje na samom početku ovog našeg neozbiljnog razgovora da priznaš nešto, a to je da su te izbacili iz bioskopa jer se nisi primjereno ponašala, a društvo sam ti pravio ja. Da. Pa što da radimo, tako se desilo, smejali smo se. Ima godina. Pa ima godina, ali da. Ali se pamtim, ta gospođa koja nas je opomenula. Da. Pa da, sedjeli smo u bioskopu i počeli smo se smijemo, jer sad ne mogu da se setim zbog čega, ali gospođa jedna koja je bila iza nas je rekla, tišina, ovo je bioskop. I onda sam ja počela još više da se smijem jer meni to bilo još smešnije. I onda smo odlučili da ipak bolje da izađemo iz bioskopa jer ljudi hoće da gledaju film koji nama nije bio zanimljiv i bio smešan u tom momentu. Smo otišli na pić i na večer, što je daleko zanimljivije bilo. Da. Da li si nekome u životu pravila probleme? Pa jesam. No, nisam očekivao takav odgovor, moram priznati. Pa jesam, kako nisam pravila probleme majici, kao tinejdžerka i kao ono kad sam počela da pevam. Pravila sam probleme majici, bežala sam od kuće kroz pozor da bih pevala. Op. Kako to nisu problemi, pa šta je to? A da li Veljko praviš probleme? Pa ne. Ne. Veljko i ja smo nekako odrasli ljudi, drugačiji onako funkcionišemo u odnosu vjerojatno na većinu parova u našoj zemlji. Kako su ljudi navikli od javnih ličnosti, mi se divno slažemo, funkcionišemo dobro. Ne primimo njemu nikakve probleme u tom smislu. Ako je problem zato što možda nije bio ručak na vreme, eto to je neki problem, ali ništa drugo. A da li se sjećaš možda tih priča na samom početku, to sad nije na mom spisku, ali eto, nadovezat ću se, kada ste tek počeli da se zabavljate, sećaš li se onih naslova Seka, ne znam, Smuvala, telohranitelja, da. Pa su vam da. Predviđali brz kraj, neće to dugo opstati, neće to dugo trajati, međutim, evo, pa, vi dobro, ste sve to demantovali. Generalno, mi Balkanci smo poznati kao ljudi koji imamo predrasude, kojima je sve što je lepo fejk, tako da to što je pisalo se mene ništa nije iznenadilo ni čudilo, ali mislim da smo jedni od retkih koji su opstali, koji imaju zrelu, zdravu i normalnu porodicu.
Jeste, i bez obzira na to što se privatno poznajemo, kada se negde pomene tvoje ime i prezime, više nije samo da si ti pevačica, nego uvek kažu, ma ona je najpametnija od svih, jednostavno, uslovno Da. govoreći, pobegla iz grada, ima Da. dobru porodicu, kvalitetan život. Kad kažem kvalitetan život, ne mislim na život Ma prvenstveno zdrav život, materijalno, upravo to, nego da. jednu kvalitetnu i zdravu porodicu, tako da je to zaista jako lepo čuti i meni je drago što si se ostvarila, eto, i kao supruga, a kasnije naravno i kao majka. Pa hvala ti, mislim generalno mišljenje tako jeste sada javnosti, kada ljudi vide da prosto ono što sam ja u svom životu i karijeri uradila da je potpuno prirodno i normalno i da tako većina ljudi verovatno želi, ali neki zbog nekih određenih razloga pretpostavljam da ne mogu. Meni je, ja ni za što na svetu ne bih zamenila Saru Pazovu, ni za što sam na svetu ne bih zamenila svoje dvorište, svoje kokoške, svoje životinje koje imam ovde, svoj mir, sve ptičice, žubor vode, zelenilo, drveće, cveće, biljke, ni za što ne bih zamenila. Za mene je najradosniji i najlepši dan kad se izujem i kad hodam bosa po svom dvorištu po travi sa svojim decom i uživam sa suprugom. Meni nema ništa lepše od toga. Znači, stigle su kokoške. Šta si, Znači, da, kokoške ispunjeno su, obećanje. je, naravno, dobila sam, neki dan sam na Pink televiziji dobila još jednu, zove se Cveta, Cveta je prelepa, ali najnemirnija, i i onako izdvaja se od ovih ostalih, zato što su ove ostale kupljene sa na jednom mestu, a Cveta je došla sa strane, pa verovatno malo gledaju čudno. Ali znaš ima kad kažu svađate se ko kokoške, eto ti je to, to ti sad kod mene, kokoške se svađaju. Jel si dala svako ime ili još uvek? Šta si rekao? Jel svaka kokoška ima svoje ime ili... Počela sam da dajem imena. Počela sam, nema ih sve još uvek, pošto moram i ja da ih popamtim, nije lako. 11 kokošaka i petao. Ne znam ni gde sam stao. Da li si možda nekome... Šta, da li sam? Samo da se ismejem, zato što je s tobom nemoguće ozbiljno pričati. Reci mi, da li si možda nekome nešto namerno pokvarila? Namerno pokvarila. Onako u inat. E, sad ću ti Znaš šta, pokvarim meni sad nešto. što pada na pamet prvo jeste jedan likovni rad u školi. Pa, dobro. Zato što ja nikad nisam znala da crtam ništa. Jo, ne znam, ja sunce ne znam da nacrtam. I onda drugarica koja je sedela pored mene i koja je bila onako malo nadobudna jer je bila kao najbolji đak u razredu, najbolje je sve radila pa i crtala, jel te, pretpostavlja se, nešto me intervirala, a nije htjela da mi nacrta nešto na mom radu da bude lepši, ja sam je za ovom pomogla i ja sam onda uzela onako tempera i bojicu i sve njeno izvrljala. Tako da jesam, eto, Ima, sveća se toga, to mi je prvo. imamo slično iskustvo, to sam i ja radio kada je likovno u pitanju, terao sam da drugi crtaju za mene, zato što ja nemam veze sa crtanjem, ali nisam išao toliko daleko. Ja sam E pa je. šamare delio i bacao žvake u kosu. Nećemo sad o tome. Kada si poslednji put progutala kost u grlu? Kost u grlu. Jao, a se ti slušao bioskop, ja. Pa mislim, u principu, kost u grlu su stvari situacije koje su nekako teške emotivno, koje je čovjek doživljava na jedan specifičan način, ali iskreno ti kažem, ja se sad baš toga nešto setim, ne bih mogla setiti, ali ako kažemo ona loptica u grlu, što je isto kao i kost u grlu, to je definitivno ono kada saznamo neku tešku situaciju koja je vezana za naše prijatelje, porodice i tako dalje. To je mislim nešto, nedavno sam saznala da mi je jedan prijatelj vama bolestan i meni se desila ta loptica ili kost u grlu, kako god je nazvali. Gledali smo naravno spot i oni koji nisu imali prilike da ga pogledaju to mogu naravno da učine na YouTube-u upravo za pesmu Bioskop. U bioskop si došla sama. Da li bi privatno otišla nekad sama u bioskop? I opet ova dama u bioskopu sama, dođe će o nama. Pa ne bih, iskreno. Bilo bi me blam. Kao došla ovo video u ludu, došla sam u bioskop. Ja ne znam ko dođe sam u bioskop, osim možda, ajde da ne preterim, možda da nekog ne uredim, ali stvarno sam u bioskop malo je čudno, zar ne?
kada si ti u pitanju, kada smo nas dvoje u pitanju, ništa nije čudo, tako da mogu da zamislim i tebe i sebe. Jao, kakvi su mi krompirići, pojma nemaš. Zato što nikad nisi ni zvala na krompiriće. Sa ruzmarinom. Ej, primenjuj mi danas tvoj recept krompiri sa medom, šljivama i ostalo. Pravio sam pre neki dan. Pa su i šljivama, da. Pokupio sam ja recept, pokupit ću ja još neke recepte. Eto, sjajno neko. Da li se osjećaš kao da si na straži kada je Veljko u pitanju ili deca? Kada je Veljko u pitanju ili... Ili kada su deca? Gde si češće na straži? Pa iskreno kada su deca, za Veljka nemam šta da stražarim, što sam stražarila, što da stražarila sam. Na početku sad nemam šta da stražarim, sve je zaključano i puška je zakočena. Ali kada su deca u pitanju svakako, ja mislim da decu kad dobijete, to znaju mame i tate, više mame nego tate, decu kad dobijete ne spavate nikad u životu više. Ceo život ne spavate. Eto, i uvijek ste na nekoj straži, uvijek nešto petljate, uvijek nešto stražarite i čekate i špijunirate. Tako da, to nažalost, ja ne znam roditelja koji je onako miran kad su mu deca negde u gradu ili kad su u školi ili šta god. Evo, moje deca su mala, tek će da budu u gradu, ja ću tek verovatno da budem na straži, ali opet i ovo je previše. Već se i negdje odgovorila na moje sljedeće pitanje, ali hajde da ga postavim, zbog čega ili koga nisi često spavala? Pa, spavam ja. Šta znam, ne spavam u smislu kada mi dete prehlađeno. Pa sam onda opterećena, ona luda majka koja pitka čelo svaka 3 minuta, da vidi da li u redu da nema temperaturu. I tako, mislim, sve to mame rade, mame koje slušaju sad ovo znaju o čemu pričam, ali generalno ovako drugo ništa specijalno, zaista, samo kad su deca malo nahlađena ili kašljucaju, tad ne spavam, inače zbog nekoga ovako, ne, ništa, sve je okej. O čemu pričaš sa Karmom kada te pozove u 1:30? Jao, ti si lud. Pa, znaš šta? Ja pričam od 1:30, 2:00 pa do 5 ujutru, što šta. Jer sam ja osoba koja, kako je postala mama, funkcioniše u to vreme. Dakle, moj dan počinje od ujutru kad se deca bude, ja sam sa njima, naravno imam i dadilje, ali mama kad je tu, naravno da dadilje ne postoje u tom smislu da oni su samo sa mnom, oni žele sa mamom, naravno, i to je prirodno, do neka i normalno. I onda sam ja tako cijel dan po kući spremam, gore, dole, peglam, radim šta god, šta stignem. Ispunjavam želje i njima i njihovim dadiljama, pošto kuvam pa one to vole, a vole i deca. I onda to tako funkcioniše. Onda kada ja njih okupam, sredim, namažem, napirlitam, uspavam, ja onda počinjem da funkcionišem. Ja tad gledam stylinge, smišljam spotove, smišljam šta ću, gde ću se pojaviti, šta ću reći, uraditi, šta ću gde obući, gde idem za vikend, šta mi treba, ja sad počinjem da funkcionišem. I onda je mojim saradnicom u 3, 4, 5 ujutru puštam poruke i oni su u fazonu da li si žena normalna, kak ih spavaš. Reci mi, koga najčešće dižeš u nebesa? Šta? Koga najčešće dižeš u nebesa? Često ti govorim da te ne čujem zato što nekako mi odzvanjaš, ali ovo sam čula. U nebesa? Da, da. Decu, supruga, saradnike. Ja sam taj tip. Ja volim da pohvalim kad je nešto dobro i da dižem u nebesa. Jer smatram da svima od nas treba to. Onda smo još nekako jači, još lepše, sve radimo, više se trudimo. Drugačiji je taj elan kad se neko pohvali i kaže bravo, ovo si radio super. I kad vidiš da ti je neko zahvalan. Tako si i ti pohvalila autora teksta za Kuni se u kuru. Tako da... Sašu. Sašu si pohvalila. Njega hvalim čitav život. Digla si ga u nebesa tom pesmom. Rekao sam mu još malo ćeš biti na placu. Čime skrivaš bol? Čime? Skrivaš bol. Osmehom. Jel polazi to za rukom? Jel uspeva to? Pa mislim da da, ali retke se to situacije, znaš. Ja sam nekako veoma, Bogu hvala bi se što je tako sretna žena. I u braku, i u generalnoj porodici, i u
muzici, u, mm-hmm. u poslu, nemam ja toga, mislim, veoma je retko, tako da ja ne pamtim recimo zadnji put kad sam skrivala bol. Smatraš li sebe plenom u moru estradnih ajkula? Ponovno. Smatraš li sebe plenom u moru estradnih ajkula? Ne. Uh-huh. Ne, zato što ja sam nekako fair play igrač i ja svoje kolege i generalno medije doživljavam onako jedan potpuno drugačiji način kako se očekuje. Uh-huh. Kako se tačnije ne očekuje u odnosu na ono kako se ljudi ophode sa drugim kolegama, s novinarima i tako dalje, s medijima. I onda sam ja sa svima u sjajnim odnosima. I sad dok je tako, ja ne mogu sebe da smatram nikakvim plenom, jer ja sam nekako sa strane drugačija. Da ne ispane sad da nešto sebe izdvajam, da ljudi ne bi smatrali pogrešno. Hoću da kažem drugačija, ja nisam osoba koja se probija i koja trči onako maraton sa svim ljudima, a gleda da sve njih sruši, gura, udara rukama da bi bila prva. Nisam ta osoba, nikad to nisam bila. I valjda Bog to vidi i prepozna iskrenost čoveka, generalno u svakom segmentu, ne sad samo u mom primjeru. I onda da tu neku nagradu koju i ne očekuješ. Tako da ja nikad ništa nešto specijalno se nisam trudila ni radila, a uvek sam dobijala neke nagrade. I uvek sam nailazila na normalne ljude u ovom poslu i nikada nisam osjetila da sam ja neki plen, da je estrada puna ajkula. Ne smatram tako, to su gluposti. Na estradi imate toliko dobrih ljudi. U novinarstvu, u medijima, na televizijama, među voditeljima, toliko dobrih ljudi, a ima i one druge strane, onih loših, ali nekako se to akumulira, nemam pojma, ne smatram se zaista. Kada si se posljednji put napila? Napila? Uh-huh. Pa nisam osoba koja pije nešto alkohol, ja ne volim alkohol, ali napila sam se posljednji put, to je bilo pre rođenja drugog deteta i on ima 2,5 godine, znači otprilike, po Boga, ima 3,5 godine, 4, ako ne više. Kako izgleda seka kada se napije? Jel si vesela ili te uspala? Ne do ti Bog. Ne do ti Bog. Jednom sam upalila live na Instagramu, eto kako izgleda. I sutradan, kad se završila ta žurka, ja kažem drugarici, da ste vi normalni, vi ste u sred žurke uzeli moj telefon i uključili ste live na Instagramu, kažem, molim. Ona mene zove Mače, kaže, Mače, znaš li da si ti uzela telefon i rekla nama, uključite live i snimajte me. Toliko. Još nekoliko pitanja i onda ću te ostaviti da ručkaš krompiriće. Da li je dodir Veljkovih usana još uvijek tajna za tebe? Ne, ne, ne. Pa... Kao šta ne pitaš? Pa ne, razmišljam šta ću reći, znači, pa kao papa. Smeta Veljkovih usana je za mene i pomalo tajna i otkriće, ali u svakom slučaju je lepo i ukusno i puno ljubavi. Pa lepo. Mislim, lepo. Pa lepo. Lepo je kad imaš supruga koji te vremena na vreme iznenađuje u tom smislu da ti ništa nije... Kako bih rekla, kao ja sve sad znam o njemu, sve znam šta će da se desu naprijed, sve to. Nego malo pa se nešto iznenadi. A to ti je taj fazon. Još uvijek je znači tajna za mene, ali mi je super kad se iz te tajne nešto stvori što je onako lepo, što je prirodno i što je iskreno. Uh-huh. I što me iznenadi. Eto. Od čega ume baš da te zaboli glava? Od ljudske gluposti, od laži, od izmišljotine. Mhm. Uh-huh. Još tri pitanja i onda ću te prepustiti uživanju u hrani. Kada si posljednji put imala nemirne misli? Nemirne? Uh-huh. Svakodnevno. To sad može dvosmisleno da se shvati, ali dobro, ljudima pa, na volju. Neka shvati kako ko hoće, ja znam šta ja mislim. Meni su nemirne misli kada ja ne mogu da se saberem, da kažem jedan i jedan su dva i da presečem nešto u svom poslu. I oko nekih spotova sa trenutno, meni su to nemirne misle, meni nemirne misle nisu ništa drugo, što neko možda jestu. Kad smo kod nemirnih misli, ko ti smiruje nemirne ruke, a ko trnce i žmarce? Sve Veljko. Jadan čovek, sve on mora da radi. Ali dobro, zaslužio je, pretpostavljam, stvari siguran pa sam. Pa jeste, pa naravno da jeste. I za sam kraj, koju si paralelu nedavno ili posljednju povukla?
Joj, ne srećam se, veri mi. Ja uopšte nisam osoba koja tako funkcioniše, mm-hmm. kao podlačim crtu, sad je to to. I znaš ti kad je Marina napisala taj tekst, ja kažem, Marinče, što da kažem kad mi ljudi pitaju što znači ovo paralele? Kaže ona, znaš šta, neka shvati kako ko hoće. Pa je lepo i rekla. Tako da ti to to. Ne podlačim ja nikakve paralele, nema to kod mene. Meni kad se nešto ne sviđa i kad ne odgovore, ja kažem, ok, više ovo neću da radim. Ovo nije dobro, ili ako imam neki promašaj sa saradnikom, dam mu još jednu šansu, ako vidim da on to nastavlja da radi isto, više ne sarađujemo, nema tu podlačenja crte, to je samo čisto strogo poslovno i fair i korektno. Uh-huh. I za sam kraj, hoćeš li da te ostavim da večeraš ili da najaviš promociju? Šta, ili da? Da najaviš promociju. Naravno da najavljam promociju kako večera crna, pa ja ne idem ništa do sutra više. Kako kad te sve vreme čujem da kako jedeš? Ma jede dete, pored mene hranim dete. A de... Dobro, nemoj da vičeš na mene. Radiš. To će ljudi misle da ja jedem i pričam, pa to je nekulturno. To. Svetlana, najavite promociju. Pa promocija, mislim, je sutra. Zamišljena je kao jedna mala projekcija našeg filma koji se zove Bioskop, u bioskopu. I iznenadit će svoje saradnike, svoje kolege, medije i tako dalje. Tako što posle projekcije imamo jedno malo onako iznenađence, ali ako sad to kažem, to neće biti iznenađence. Ni za tebe, a ni za ove druge ljude koji će doći. Ali zamišljena je kao jedna mala projekcija našeg filma na naš način. Dobro, sad ja kao neko ko ima nemirne misli. Mislim da je vreme da prekinemo razgovor. I ja mislim da je vreme da prekinemo razgovor. Najavili smo ovaj razgovor pesmom Bioskopa. U nastavku programa slušalci moje emisije imaće prilike da čuju ostatak tvog albuma. Tako da siguran sam da te ostavljam u lepom društvu. Hvala tebi na pozivu i hvala svim slušalcima tvoje emisije. I želim ti uspeh kako na poslovnom, tako i na privatnom planu, a mi se čujemo u nekom drugom priliku uskoro. Čujemo se i lepo smo se ismejali. Jesmo, i ako nismo ništa pametno rekli, izvinjavam se, ispravit ćemo neki sledeći put. Ma nije moja emisija da se govori pametno. Seko, ljubim te, volim te, pozdravi porodicu i ja tebe, i vidimo hvala se. Ti. Ćao.